Nastavlja se ulaganje u predškolsku ustanovu Čika Jova Zmaj. Projekat rekonstrukcije vrtića Crvenkapa ušao je u završnu fazu. Do početka nove radne godine završeno je uređenje dvorišta, prilaze i ulaza u vrtić, zamenjena vodovodna mreža, uređeni toaleti, izgrađena i opremljena triažno-izolaciona soba, kaže za televiziju Pirot Olivera Vukovojac, direktorka predškolske ustanove. Vrednost radova koje finansiraju Ministarstvo za brigu o porodici i grad Pirot je 5 miliona dinara. Radovi na rekonstrukciji atriuma su u toku. I još uvek se radi uređenje atriuma, međutim deca su mogla da krenu na vreme u vrtić, znači krenuli su kao i svi ostali u svim vrtićima 2. septembra, jer je većina radova bila završena. Ovo što se tiče atriuma, radit će se subotom, nedeljom, još malo radova je tu ostalo i naravno neće biti ugrožena bezbednost deca samim tim. Dodaje da je osnivač izdvojio sredstva za nastavak uređenja ostalih vrtića i njihovo dodatno opremanje. Izdvojena sredstva iz budžeta grada takođe i za rekonstrukciju triažne izolacijone sobe. Rekla sam da je to zakonska obaveza u vrtiću Prvomajski cvet i ti radovi će biti završeni do kraja godine. I da dodam da već takođe su izdvojena sredstva za projektnu dokumentaciju, tako da mi planiramo izradu projektne dokumentacije, dalje uređenje u vrtiću Bambi, priručne kuhinje, kanalizacione mreže u vrtiću Lane i da dalju rekonstrukciju u vrtiću Crvenka, pa sa nekim novim projektima. Zahvaljujući dobrim rezultatima koje je u protekli godinu i po dana ostvarila kao klaster centar, Pirotska predškolska ustanova dobila je i vrednu didaktiku, opremu i nameštaj. Mogu da kažem da smo, s obzirom da smo dobili, jel tako, samim tim što smo izabrani za jedan od klaster centara, do sada didaktiku, IKT, opremu i nameštaj u vrednosti od oko 6,5 miliona dinara. Eto, iznenadili su nas, dobili smo i krajem jula, 27. tačnije jula, takođe dopunu didaktike u vrednosti od 360 hiljade dinara, a odlukom vlade dobijamo još jedan komplet bibot pčelice, bibot robota, didaktičko sredstvo pčelice za rad sa decom, tako da je to treći komplet koji dobijamo u okviru ove donacije. Iako je završen rad u klaster centru, nije završena realizacija projekta inkluzivno predškolsko obrazovanje i vaspitanje, kaže Vukovojac. Predškolska ustanova očekuje dalje smernice i nastavlja sa širenjem mreže, što je itekako važno za unapređenje procesa rada.